Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u prvu epizodu Simsimija. Izvinite što se nismo mnogo vidjeli, ali mora tako. Znači ja sam se malo dopisao da ja ne serem, ti ne bi imao šta jesti. Ma nemoj se jebat, tako ćemo mu napisati. Ma moj, kako je smiješan. Koji? Ja, što je smiješan samo. Joj, bože, ljudi moji. Šta ja ovdje imam? Bože. Znam glupo, zar ne? Pa da. Naravno da je glupo. Ajde da vi možda će poslati. Mrzim ga. Kog? Sad će pošalji tebe. Onog pedera. Kog? Onog pedera. Pa kog pedera, bože mili? Neću da izađem iz Simsimija. Pa kog? Onog iz šestog razreda. Iz 6. razreda. Ajmo napišemo ok, kao da znamo. Fuck, šta je ovo? Ajde, ok. Da vidimo kako izgledam. Pošto kao on mene vidi na kameru. Izgledam. Sad ćemo da vidimo šta će napiše. Imaš brown kosu, zelene oči i ležiš u krevetu. Nosiš Juvencov dres i za tebe je grob partizana kog ti najviše voliš. Nemam zelene oči. Samo to da mu napišem. Na kurac mi skoči. Znao sam, jer to je napisao i mom drugaru. Znači tako je bukvalno napisao i mom drugaru. Jebi ga, šta je tu? Šta je tu je? Ok, čao. Ok, čao. Ćao tebi. Ok ljudi, ja mislim da bi to bilo to za ovu epizodu. I čao!